ljubav brzinski za raka. Već sam tako neko pitanje odgovorila od ovih sad što smo rekli. Idemo, evo ovako, ljubav brzinski za raka. Rak ne može da veruje da je neko imućan, bogat, jako zaljubljen u njega, da tu dolazi novi početak, nešto toksično, neka toksična osoba, neko vam se novi udvara, nešto, sad sam uvalila se Marija u sebi, skočila za vrat, jer vidim da ovo ne može brzo, nema veze. Ok, znači, neka osoba, ovde vam ulazi neka nova osoba u život i imate neki novi početak, a neku osobu, možda sadašnjeg partnera ili neko ovde ostaje zgranut da je dobio korpu od vas, jer vi se odlučujete za nešto novo, za neku novu osobu koja vam ulazi u život. Bik. Bik. Bik treba da donese neku odluku, ići ili ostati u nekoj priči. Imam osjećaj da tu gde ste, da je nekako previše toksično za vas, da vi želite nešto drugačije. I vi se ka tome i krećete. Meni i bik ovde ide ka nekom novom. Ka nekom novom, nekoj novoj priči. Sad ćemo, imamo malu kuticu, izlačimo ovde da ne bi nekog preskočila ovako. Ribe. Ribe, ribe. Riba provodi vreme sa porodicom negde kao da svi nešto rade, svi imaju neki posao, neku svrhu, nešto, a ribe negde onako čekaju, kao ne znaju ni sama šta bi ona, šta će one. Svi rade, oni ne znaju na koju bi stranu, kao da traže negde neki putokaz, smernicu. Idite na pecanje. Možda vama nije dato da kako svi oko vas rade, da i vi radite na isti način. Jednostavno, ribama je ovde savjet da uživaju, da se okrenu, da urade nešto za sebe. Da nekako, svi su s nečim za sebe, lično za sebe, šta i kako. Da ne čekate više nego da uradite to nešto što vam treba. Neki će se odlučiti za neku avanturu s nekim drugim. Ljudi moji, kakav nam je ovo horoskop? Svi večeras rešili da se da uđu u nešto novo. Lav. Energije možda. Lav se udvara nekoj osobi, pokušava da impresionira neku osobu, jako mu se sviđa ta osoba. Možda ste čak i jako navalentni, dominantni i okej je to, ali ova osoba pomalo da li da vam veruje. To je neka energija. Samo tako, Mario, bravo. To su lepe stvari. Možete se, muvate slobodno na mom kanalu, meni to ne smeta, ali samo kulturno i lepo i normalno, bez vređanja i bez poziva posle da mi se žalite. Bilo mi i toga da mi se neko posle žali što ga neko zove. Znači, odrasli smo ljudi, poštujte diskreciju. Lav, ljubav. Lav je u punoj snazi, znači osjeća da je šmeker, da je žena privlačna,
da vlada situacijom, da može da ima šta želi, kako želi. Ovan. Ajmo u Hrvatsku, u Pakoštan, nije vam daleko Zagreb. Ovan. Kod ovna neka akcija, neki pokret, neka promena, neki proboj, možda neki viši nivo odnosa, kao da ovan razmišlja da li ući u brak, da li se veriti, da li dobiti dete, da li preći na neki viši nivo. Svestan je da nešto staro mora da ostavi da bi to nešto novo zaživelo, ali imam osjećaj da ovan se odlučuje da priliku sebi kroz tu neku novu priču u kojoj je već, tako se barem pokazuje ovde. I još neke znakove male. Strelac. Sad, ako neko bude gledao naknadno video pa neće vidjeti ove divne komentare između Sanje i Marije, ali su mnogo slatki. Slatki su. Strelac. Fokus, Marija. Strelac. Strelac zainteresovan za neku osobu sa kojom možda je bio pa raskinuo ili se interesuje za osobu, da li je osoba slobodna, šta ta osoba radi. Znači, strelac mi ovde prati neku osobu. Strelac manifestuje zajednički život sa tom nekom osobom. Ta osoba još uvek negde nije spremna za neku ozbiljnu priču, kao da je upravo izašla iz nekog odnosa, još uvek je, energija joj nije u miru, ali strelac je rešio da osvoji tu nagradu. Za neke, za manji deo će biti da je osoba zauzeta, da je u braku ta osoba za koju je strelac zainteresovan. Možda je još samo formalno ta osoba u braku, ali osoba slobodna, energija je slobodna. Strelac u ovoj energiji trenutno čeka da ta osoba nekako raščisti neke svoje stvari, a i ta osoba trenutno ništa ne radi i to je neka ta energija koja ova osoba još nije spremna. Osoba za koju je strelac zainteresovan nije još spremna za neki novi start. Devica. Moram ja da otvorim firmu za upoznavanje, da vam kažem, meni to od uvijek bilo zanimljivo. Što da ne, neki ljubavni susreti. Devica. Da imamo paralelan chat, neku grupu da napravimo, paralelan chat, da se vi upoznajete meni i jedni s drugim. Šta radi Marija? Devica, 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 devica. Stabilna trenutno energija, porodična priča. Dolazi joj neko rešenje za situaciju, neki novac. Devica manifestuje na najjače. Devicu će da tresne sunce, odnosno stiže ovde izobilje, čemu god se devica nada, to tu stiže.
pa, mislim pare, nekako mi najviše osjećaj za pare u kuću. Škorpija. Škorpija, škorpija, škorpija. Škorpija povređena od nekoga, razočarana od neke osobe, ali vi imate ovde i nekog prijatelja, baš prijatelja, ne kao odnos, nego prosto nekog bliskog ko je tu, ostavi tog nekoga u kog si razočaran i ja sam tu za tebe, ja sam tvoj prijatelj, eto tako. Nije mi to neki ljubavni odnos tu, nego prijateljstvo, ali izlazite iz neke toksične priče, ostavljate nekog ko nije možda mogao da se odluči šta hoće sa svojim životom, vi ste doneli odluku da ga ostavite ovde i manifestujete nešto novo, Škorpija. Ali Škorpija mi u ovom trenutku nekoj sama energetski najviše, vi koji gledate. Sviđa vam se neka osoba, već ste je primetili, posmatrate tu osobu, sa kim se druži, kako se ponaša, malo je analizirate. Može biti da ste idemo odavde pa se da vam teško da odete iz ove neke priče iz koje ste i već izašli, ali kao da vam je negde onako drži vas ta toksična energija još uvek, ne uspevate baš sasvim da se odlepite odavde. Vraćate šta je bilo tu nekad dobro. Ajmo da vidimo savjet neki za Škorpiju, nešto mi to dolazi da vam treba neki... Škorpija se ovde povukla, povlači se, da bude sama, traži svoje vreme, samo nemojte ulaziti u depresiju, nego ako ste već sami, posvetite to vreme čitanju, slušanju neke lepe muzike, slikanju, nezi tela, lica, šta god, nečemu čega ćete se dobro osjećati. Škorpija mi je malo onako u nekoj toj, ne znam što, tugaljivoj energiji, znači nekoj onako energiji tuge, razočarenja u tu neku priču. Razočarani Škorpije, trenutno energija. Ovo je generalna poruka, ne mora biti za sve. Jarac. Da vidimo za jačeve. Jarac želi da nekome bude nevidljiv, da nešto, da se negde skloni. Nekoj osobi koja je zainteresovana za vas, vi trenutno ne želite da budete dostupni. Znači, neko je, može biti neki bivši da vam je u polju, da vi ste kao, ne želim da me vidi ova osoba, ne želim ovu osobu u prostoru. Ajde, Sanja, što si tako? Vidiš, dečko kulturan. Jarac. Jarac manifestuje. Šta Jarac manifestuje? Sloboda narode, putovanja. Jarac trenutno manifestuje slobodu izbora, kretanja, ne želi nikome ništa da objašnjava. Baš sloboda ovde. Hoću da idem gde hoću da radim šta hoću, neću kad mi se neće i to vam je Jarac. Ode na neko putovanje. Samo. Blizanci.
Blizanci se nešto premišljaju, hoće, neće, ovako ćemo, onako ćemo, pozdrav i tebi. Švajcarska. Blizanci, blizanci, blizanci. Ovdje kao da neko navija za vaš odnos, za vašu priču. Može biti neka grupa ljudi sa posla ili neko društvo navija za vašu priču da vi smuvate neku osobu. Naoružali ste se strpljenjem, znanjem, lepotom, parama, sa svim što treba da impresionirate tu neku osobu. Jer ste vi impresionirani njom, negde se pitate da li je to moje sve dovoljno ovoj ženi, muškarcu, ali ovde ste odlučni da napravite tu neki pravi korak, prvi korak ka ovoj osobi, da joj priđete. Da joj priđete. Opasni ste, blizanci, opasni ste. Ova osoba ni ne zna šta je čeka. Da ste pripremili sve taktike da je smuvate. Nema ova osoba šanse. Vi odlučili. Imaću te, pa kako god imaću te. Evo. Imaću te i znam da ću te imati. I odlučio sam i to je to. I ne odustajem. I znam da sam podržan, blizanci, od Boga. Sreća pa ne zna naš jezik, jel da? Vodolija. Da vidimo Vodolije. Vodolije su se okrenule od nečega. Manifestuju nešto novo. Neko tu pokušava nešto da vam objasni, vas to više ne zanima. Fokusiraju se na sebe, Vodolije, žele da drže svoj život pod kontrolom. Dosta im je nekog vodanja, da im neko drugi govori šta da rade. Istražuju Vodolije, istražuju nešto novo, neki novi hobi, novi posao, novu mogućnost da dođu do novca, nešto sasvim novo, uče, istražuju nešto čime se nisu bavili do sada. Za neke će biti da možda čak se mole Bogu, Bože daj mi pare za stipendiju, da neko želi nešto da studira ovde, da manifestuje novac za tu neku, ili da uložite u neki posao. Ajmo savjet, pošto ovde izlazi opet neka toksična energija. Savjet za Vodolije. Idite korak po korak. Idite korak po korak, ne možete da vidite ceo put. Vidite samo deo puta koji je osvetljen, korak po korak. To je za Vodoliju. Srušit će mi deca kuću, čujem da lupaju u zid. Vaga. Vaga, vaga, vaga. Ovo je dobro ovako čitanje, samo moramo ga malo ranije početi. Vaga. Kod Vage je tišina, mir, tih kao bubica, eto. Tih kao bubica, to je kod Vage, možda si podznak Vaga. Vaga fokusirana na neku promociju na poslu, da dobije neko unapređenje. 3 vraga. Vaga je konkurisala za neki posao tu, razmišlja o nekoj konkurenciji, da li će to nešto dobiti. Da, vama stiže ovde
Možda vas i neka osoba tu povuče, pomogne vam, ubaci vas u tu neku priču, ali ovde vagi stiže neki uspeh u poslu. Vaga je zaključala vrata nekome ovde. To je to, dragi moji. Sanja i Mario, šta da vam